kada smo imeli malo žita, ono to žito se bude se mlelo doma, smo imeli zrna, to se zvale, mlin, kako je mali mlin, na ruki se bude mlelo. I onda se bude to brašno presejalo i napravilo se kruh. Imalo se je kružnu peć, skoro svaka kuća je imela, a kad nije imela, bude šla peć u drugoga. To se bude svako 8 dana bude se peklo. Se bude napravilo 5-6 onih hljebi i to je jako dobar kruh. A kad nije bilo ništa, onda je bilo ove, od kukuruza, ove glave, ove panjoke, to se bude tuklo i to mlelo i zajedno sa žitom se bude to, neka bude više. Inače, bilo brasna po dućanima je bilo vrlo malo i tako.